ovaj objekat je ranije bio skoro pao. Tako je. Vidim da... I uz pomoć tu, da kažem, četvorica koji, ljudi koji su meštani, da kažem, sela, se to odradilo. Slačionice su sređene, tuševi... Ovo ste vi sami radili? Pa, uz pomoć, opet kažem, da je sponzora, uz pomoć opštine, uz pomoć, skupili smo se svi to i to na neki način odrađeno da bude kako treba. E sad ovako loše izgleda, to ćemo da gledamo sad u sklopu ove godine, znači ovo kad se privršava, da uradimo, da se izmalteriše, da se zatvore sve te rupe, da bi ostalo. Da se posjetim, ovde je bilo... Tu je bila prodavnica, nekada zemljoradnička zadruga Marije Čiflik, tu su bili gore mlinovi, to su srušili. Da. Ovde je bilo... Ovde je bila sala. Sala, tako. Jedna od najboljih, znači, da, umetnici, znači, sami su dolazili svi 80-ih godina, 70-ih. Ma znam, vodio sam program. Da, vodio si tako, da. Ja sam bio klinac. Tako, lepo je bilo kad se, a kad se pogledaš sad. Ajde da mi pokaže svlačionicu. Ajde. Ajde. Koristite vi to već za utakmice? Pa koristimo, vidjet ćeš, imaš mokri čvor, vamo. Mm, bravo. Pa, da. To radi? Radi sve, tuševi, tuševi rade sve. Sve radi, sve u funkciji. Mi je sad, da kažem, posredljeno, jer ovi dolaze stalno radnici tu, pošto ih nema, radi. Radi. Bravo. Sve to radi sve. Pivo obavezno posle utakmice. Pa normalno, mi smo. Amaterski klub, kako. Tako je. Tako je. Dobro, ovo je... A za protiv, za gosta? Ajde, ajde. Čekaj ovo. Da snimimo ovo. Ti igrali ste? A ne, gdje? A, to prošle godine kad smo svojili prvost. Jel tako? Pa da, i onda smo se vratili nazad, izbacili nas. A tu je za gost? Tu je za gost, da. Ali tu je sad ovaj poslovodnja njihov što rade ovde zgrade. Dobro, da. Ali, sasvim korektno. Odlično. Stvarno, ja sam u slupu, on ne zgradi, ima tamo jedno odeljak, bit će za studiju i to da se sredi. Znači... Ne, ali ja mislim da u selima možda ima poljska ržana ovako nešto. Pa tako je, upravo si. Svi, tako svi se skidaju pored automobila. Ne, ja. Ili neki kontejner ili automobil. Da. Tako je, tako je. Dobro, to je to, to su pehari. Tu su pehari, znači tu je istorija Gnjilana, znači evo ti 61. godina. Svaka Gnjilana. Moj daš. Evo ga pokojni Mija, evo ga Mija ovamo, evo ga Miljanić, evo ga Rajko Mitić. Tri legende, evo ga Mija. Evo ga Mija, da. Tu su, evo ga ovaj Toša. Evo. Toša pokojni, da. Ma sve ih znam. Pa znam da znaš. Evo ga Perušić ovamo. E, Perušić je znači završio. Perušić, Trakan. Trakan, znači na njemu i Trakana. Evo ti ga Kaba. 60 Đoka godina. Kaba, da. Tako je, tako. Ma, tu nema šta da... Sika Petrović. Sika Petrović. Tako. Piljac. Piljac. Ti. Pa dobro, ima i mene tamo negde. Kažu da... To je kad smo bili prvaci okružne lige ovde. To smo mi. Znači, to je 2006-2007. Kad sam se ja vratio. Dobro, Deša. Evo ga i Zoran Kostić, Ela Bakar. A, Pele, da. Pa, da, i on pomaže čovjek, on pomaže. Pomaže i on. Pa, da. Sve je to. Dobro, Deš. Sonja je s tobom uradila temu koju imamo kao serijal. Ja ovo želim da objavim u informativnom programu, da ste krenuli da radite Dom kulture. Pokazali smo da se Gnjilan sprema za velika dela. Vi osvojiste prvo mesto i pobegoste. Nismo mi pobegli, mi smo samo se skupili i videli da ne možemo to da ispratimo. Uopšte, znači to ništa nije loše, ne vidim razlog. Pričao si mi tužnu priču da nema dece. Nema dece, evo sad me pitala koleginica. Nema mladih, što je to, da kažem, rak rana u svim selima. Nemoj da mora se skidaš ponovo. Pa ja se i po potrebi skidam. Evo. Jel tako? Pa dobro, ja ću od mene. Dešo, hvala ti lepo. Hvala. Samo napred. Hvala. Samo napred. Hvala. Hvala.